Dunje jesenje. Jesen je opet stigla. Zajedno sa svojom pratnjom, kišom i vetrom, hladnoćom i vlagom, čovekovom večitom, neprolaznom patnjom. Prošle su berbe i na lozama, a u vinogradima grožđa više nema. Boje zelenila nestale su u mokroj zemlji, tamo gde se uvek vraćaju, tamo gde sve počinje, tamo gde se sve završava. Ni sunce ne zalazi više tako očarano i radosno. Lišće opada, nema više svežeg cveća. Sa neba tmurnog sevaju gromovi i oštre munje. Sa stabala opadaju mirisne dunje žute. Setim se u jesenje dane stare None. Kako naboranih ruku bere dunje žute. Stavlja ih u korpu vezanu oko struka i seća se mladosti i slatkih ljubavnih muka. U kuću staru ih unosi i ređa na niske ormare, da tamo mirišu i milodare. Sad kad je više nema, miris dunja na nju me podsjeća. Ona je za mene živa i miriše na dunje tek ubrane. Dunje žute sad mi bere i daruje žena koju volim i za koju se umire. O njoj pesme pišem, sanjam je i uživam u njenoj neviđenoj lepoti i mirisu žutih dunja. Toj divnoj jesenjoj krasoti. Željko Benjamin Montijes.